tema koju smo mi ocenili možda i kao jednu od najvažnijih jeste da je Litvanija spustila rampu na uvoz energenata iz Rusije, da je Moskva obustavila isporuku gasa Finskoj, da se Grčka priprema za restrikcije struje. Mi se pitamo koje će količine gasa i po koje ceni nabavljati naša zemlja. I to će biti poznato ove nedelje, možda već nakon razgovora Vučića i Putina. O energetskoj krizi, poskupljenju struje i ostalim ekonomskim vestima i zemlje i sveta u ovom delu programa razgovaramo sa Radojkom Nikolić, glavnom i odgovornom urednicom magazina Biznis i Ekonometar i Dušanom Stojakovićem, urednikom ekonomske rubrike u Večernjim novostima. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Dobro. Hvala. Evo, izvolite. Radojka, ste zabrinuti? Evo, da krenem od vas. Ja pravo da vam kažem, nisam. Stvarno nisam. Časno reč. Nisam ni mislim, lično, sad je ni profesionalno. Leto. Da, pa, ali znate zašto vas to pitam? Ne, zašto? Zato što je leto. Nemamo, mislim, sad i da vam nestane struja na par sati, nekako... Da, ništa... dobro, više se za klime troši leti. Tako je, ali zimi nestane vam struja, nestane vam gas, nemate drva, nemate ugalj. U problemu ste, dakle, da, tu, to je tačno, tu tako, nema rešenja. Tako, jel može da se to desi nam? Pa ja mislim da se to neće dogoditi. Bez obzira na sve ove zaista složene okolnosti u kojima smo, ja ne verujem da će doći do te situacije da se baš smrzavamo, da baš bude. Ova upozorenja koja stižu sa svih strana, naravno da su logična jer su okolnosti takve da je... predstoji problem u vezi sa skupom energijom. Ali energije ima. Samo je pitanje novca, pitanje koliko će ko platiti. I sa te strane, ako posmatrate samo Srbiju, naši ljudi se, naravno, mnogi se greju, vidite kako, i na pelet i na drva, to je, ne zavise baš svi toliko od gasa. Gas je čak u domaćinstvima toliko i ne troši, više se od struje zavisimo, naravno. Tu smo veliki proizvođači struje, vidim do duše da je već naručen uvoz uglja, pošto EPS nije pripremio dovoljno otkrivke i iskopavanja. Ima uglja dovoljno na zalihama, ali ne može da se eksploatiše. I tu sad već ulazimo u onaj problem što nije sve pripremljeno na vreme, ali sada već vidim da je vlada donela odluku da se uveze 5 miliona tona uglja za ovu i sledeću godinu, što znači da se misli na taj deo. Dakle, to će koštati sve ovo o čemu govorimo. Gas će normalno poskupeti jer smo dugo imali ovu cenu. I to će u stvari najviše koštati državu. I to će koštati državu, ali država, onda ćemo plaćati i mi veće račune za struju, za energiju, za sve što trošimo i na taj način... Pa dobro, čuli smo da nećemo. Ne. Što se toga tiče, ne verujem da poskupljenja struje uopšte neće biti. Biće, samo je pitanje u kom trenutku. Sigurno će se birati neki moment, ali neizbežno je da dođe jer prosto nije poskupela, a drugo imamo zaista najjeftiniju struju u regionu. Evo kako to izgleda. Megavat sat košta, najskuplje u Nemačkoj, košta 320 evra. Zato što oni imaju i taksu za dekarbonizaciju koja je 100 evra. To je ekstrem. Znači, najskuplji je megavat sat tamo. U Mađarskoj je 100 evra, kod nas je 79 evra, u Bugarskoj je 85 evra. Bugarska nam je najbliža po ovoj ceni. Dakle, mi ubedljivo imamo sada najnižu cenu struje i sigurno će doći do poskupljenja, samo pitanje u kom trenutku. I evo, u poslednjih, recimo, 2-3 meseca vi imate vesti koje stižu iz Evrope, gde je, ne znam, evo, vest koja je bila juče, prekjuče, industrijska struja u Nemačkoj poskupila, ne znam, 260%, pa onda ste imali da je 300% poskupila struja u Grčkoj. Sad već imate najave o restrikcijama. Svi apeluju da se štedi, da se ne rasipa energija. A mi, naravno, ovde kažemo, pa dobro, mislim, sigurno je, to ne podrazumeva da se greje, ne znam, jedna soba, dve da se ne greje. Ali oni su počeli tako da razmišljaju ako čitate njihove medije. Je li to
Štednja energije na zapadu nije ništa novo. Znači, oni su zaista štedili. Mislim, mi koji imamo rođake, ne znam, negde na zapadu, kad zimi dođemo kod njih, vidimo da je temperatura onako za koji stepen, ako ne i nekoliko stepeni niža nego što je kod nas. Oni zaista vode računa o tome, za razliku od nas koji smo imali, jel tako, između ostalog i taj neki socijalistički način grejanja, povezane toplane pod čitavim vertikalama i nismo čak imali mogućnosti, niti sad imamo mogućnost da trošimo energiju po potrošnji, osim nekih ovih novih zgrada koje imaju ugrađene kalorimetre. Ono što zaista jeste problem sa tim poskupljenjima i ono što u stvari čuva Srbiju od brzog poskupljenja struje jeste borba protiv inflacije. Ceo svet se nalazi pod udarom velike inflacije. Inflacija u Nemačkoj je najviša u poslednjih 50 godina, što je onako za nas koji mislimo da je Nemačka sve moguća, što je negde možda i opravdano, jeste nešto što stvara problem. Naša inflacija je tu negde na godišnjem nivou od 9,5%. Bližimo se nivou dvocifrene inflacije i to može zaista da bude opasno za naš standard pre svega. I samo poskupljenje struje u ovom trenutku bi sigurno dodatno povećalo cene i bojim se da bi čitava borba protiv inflacije bila mnogo teža. Dobro, to bi im zazvalo jednu lančanu reakciju. Onog trenutka, ako se taj inflatorni udar koji je u našoj državi negde opravdan, negde uvezen, a negde je na nekim onim inflatornim očekivanjima proizvođača. Mislim, smo Radović i ja bili na jednom ručku ili sastanku nedavno gde nam je jedan top menadžer rekao da su oni u svoju proizvodnju već ukalkulisali cenu goriva od 250 dinara, iako je ono 200-210 dinara na pumpama. Znači da taj cenovni udar je već postoji i sad ukoliko bi još i struja poskupila, to bi dovelo do poremećaja. Dobro, ali malo pre ste rekli na ovu opasku, odnosno na moju konstataciju, da je najavljeno da neće biti poskupljenja struje, dodali ste za sad. Za sad. I šta su vaše predviđanja? Dakle, iako bi poskupila, a shvatam da vi mislite da će skoro 100% da poskupi struja, koliko bi poskupila? Jer, recimo, pre jedno dve nedelje ili tri nedelje, sad više ne mogu se setim, je kod mene bila i ministarka Mihajlović koja je rekla da je poskupljenje sigurno struje. Posle toga je izašao predsednik Vučić koji je rekao da za sada nema poskupljenja struje. Ali sad ako kalkulišemo sa tim... Kome ste više poverovali? Pa sad, kome smo više poverovali? Ja mislim da ne treba sada da ni političarima, kad kažete verujemo... Dakle, moramo da verujemo onome što nam kažu. Ako s jedne strane imate ministarku koja kaže poskupeće, a s druge strane predsjednika koji kaže neće za sad, znači poskupeće i ne toliko. Eto, tako sam ja to... Pa, da parafraziram konstrukciju. EPS mora biti zdrav. Da bi bio zdrav, on mora da ima novca. Da bi imao novca, struja mora da bude negde bliže nekoj, je li tako? Ajde da kažemo barem regionalnoj ceni, da ne idemo u ekstreme, jer ono što zaista je srećna okolnost za naš energetski sistem jeste da mi možemo da proizvedemo struje koliko nam treba. Ukoliko bi EPS bio zdrav, mogli bismo čak da proizvedemo i neke viškove koje bismo mogli da ponudimo tržištu. Kad je EPS bio poslednji put zdrav? Pa on je uvek negde na granici zdravlja, da se razumemo. Pa zato vas i pitam. Pa... I umjesto da je se malo izlečio, on je otišao na intenzivu. Dakle, kad gledamo onako iz idealne priče, EPS je stalno u problemu. Ali ako zanemarimo i činjenice. Činjenice da su, izvinjavam se, grafitne bombe padale 99. godine po našoj mreži koja je sanirana. Činjenica da 2014. godine došlo je do istorijskih i katastrofalnih poplava u Kolubarskoj regiji gde je čitav TENT bio pod vodom. Dakle, tu su neki objektivni problemi i to je šteta. Recimo, samo te poplave su donale EPS-u štetu od pola milijarde evra. To je trebalo da se oporavi, trebala je da se obnovi proizvodnja, da se malte ne radi dobar deo stvari od nule. Tako da, kad zanemarimo te traume, onda možemo da pričamo i o kvalitetu EPS-a i svemu ostalom. Dobro, koliko bi struje mogla da poskupi pro vaše mišljenje? Pa nemam pojma. Ne mogu da kalkulišem s tim, znači, ali da bude iznad nekog tu negde na nivou Bugarske, da poskupi 10-20%, mislim da je to razumna varijanta, da bi EPS mogao u nekoj takođe domaćinskoj atmosferi da potpuno organizuje svoj posao i da proba da se izbori za to da imamo barem 100%, barem da ne uvozimo struju. Da, i kada slušate
ministarku Mihajlović, ona kaže mi treba budemo iskreni prema građanima i da kažemo šta je problem sa EPS-om. Postoje tri problema. Jedan, prva dva niko ne pominje, a svi mediji su se uhvatili tog trećeg problema, a to je loše rukovođenje u prethodnom periodu EPS-om i da je to jedan od razloga zašto bi trebalo da u nekom nivou poskupi i struja. I sad se postavlja pitanje u medijima i u opozicionim medijima da li bi trebalo loše rukovođenje EPS-om da u stvari plaćaju građani Srbije. Jel mi znamo šta je to što su ključni razlozi za poskupljenje struje danas? I da li je okej biti danas iskren, kao što oni kažu, ili treba neko drugi da snosi te posledice? Pazite, dve su stvari. Jedna je, tačno je da je EPS jedna veliki konglomerat radni, poslovni, jedna velika organizacija koja treba konsolidacija. I tako je već poduže, kao što je potrebna konsolidacija svim javnim preduzećima. I to smo videli kako to izgleda kada se konsoliduju. Mi nismo EPS prodali, što i nije neophodno, jer toliko puta je naveden primer češkog ČEZ-a koji je ostao u državnom vlasništvu i predstavlja jednu od najfunkcionalnijih, najrentabilnijih kompanija. Dakle, može se ako imate dobro rukovodstvo i ako se dobro postave stvari. Pa znam, ali rukovodili su i ljudi naši iz ČEZ-a EPS-om, pa nisu uspeli ništa da urade. Da, rukovodili su kratko, pa se nisu ponašali kao u ČEZ-u. To je bilo predstavništvo. Čim poskupi struja, oni kupe nove limuzine. Jeste. Više su kupovali limuzine nego što su vodili računa o kompaniji na čijem su čelu i zato su i otišli. Ali to se vrlo brzo se pokaže ko je kakav u rukovodstvu. Dakle, počev od broja zaposlenih, jer je opet čitavu studiju je Fiskalni savet uradio. Pa vi samo da postupite po toj studiji gde kaže da ima oko 30.000 zaposlenih i da od toga je bar polovina višak u nekoj reorganizaciji. To već dovoljno govori. Dakle, mi imamo jedan sistem koji može biti funkcionalan, ali on nije dobro organizovan da radi i zato je nefunkcionalan, to je u najkraću. Dobro, i treba u stvari političari, odnosno ova vlast, da donese odluku i da kaže ili ćemo EPS staviti na... Upravo to. Dobro, a oni to ne rade. Ne rade, ne postavljaju. Pa ne postavljaju, pa postavljaju se partijski kadrovi i tako ide godinama unazad. Mislim, to nije, ovo sada nije ništa novo u odnosu na prethodno. Svaka politička garnitura je postavila svoje rukovodstvo. A to, kad je neko političar, to retko se to pogodi da je on i političar i da je baš stručnjak, ekspert za posao koji radi. Znači, mora nekoga da sluša. Onda bolje postavite te ljude koji su stvarno stručni i organizovani, pa neka oni upravljaju. Dobro, ali vršilac dužnosti, dakle, čovek koji je dugogodišnji radnik EPS-a za koga kažu da je veliki stručnjak. Pa dobro, ali to je tek sada, koliko sam shvatila, to je tek sada. Ali mi smo imali, mi vršioce dužnosti imamo i na raznim drugim funkcijama u javnim preduzećima već u dugom periodu tu. Jovana, zalazimo u teren politike, ja ne bih ulazila u taj deo. Dobro, ali hoću da vas pitam, da li mislite da je ovo novo rešenje kadrovsko dobro? Verovatno je prinudno rešenje, a pretpostavljam da je, pošto se sve dešavalo u relativno kratkom roku, da nekog drugog izbora nije ni bilo. Ali ono što je nezavisno od toga, sad EPS je takav kakav je i funkcioniše tako kako funkcioniše, uz velike gubitke koje pravi, uz veliki uvoz struje koje pravimo, uz proizvodnju struje manje nego što bi moglo, uz nepripremanje, neulaganje u novu mehanizaciju i neobnavljanje prethodne ove mehanizacije i tako dalje, mnogo je tu problema. Ali kad je reč o štednji struje, ovo što je kolega pomenuo, kod nas je jedan rasipnički sistem u proizvodnji električne energije, pogotovo za domaćinstva. Firme ipak vode o tome računa. Vi imate kod grejanja, na primjer ovo što je pomenuto, kod grejanja da se greje čitav stan.
u Nemačkoj, u Austriji, na zapadu, vi grejete samo prostoriju u kojoj ste ostalo, možete da zavrnete. To sam ja i rekla malo pre, ali za nas je to nezamislivo. E, pa to mora da postane zamislivo. Zašto? Pa zato što rasipamo energiju. Pazite, odete na odmor, vama se stan greje, vi niste unutra. Pa to je nezamislivo da se dogodi u nekoj zapadnoj zemlji, razvijenoj ekonomiji, gde ljudi imaju mnogo više para da plate nego što mi plaćamo. Dakle, mora da se uvede sistem da vi grejete samo ono što koristite, da ne rasipate energiju. Počelo je sa ovim prozorima, zamenom prozora i ostale infrastrukture, da na taj način ne odlazi, jer tu je isto, ono, bacali smo kroz prozor višak. Opet je to kap u moru u odnosu na sve. Dakle, mi zaista ne štedimo energiju i mi smo veliki potrošači, potpuno neopravda. Pa kažem vam, pa zavite, evo, kada se neko greje na drva, on loži samo tamo gde je i loži kada je kod kuće. Pa zašto bi, koliko stanova ima u Beogradu? Zašto bi oni bili grejani dok ljudi nisu uopšte u tim stanovima? To je zaista, i bez obzira na to što to nisu visoki iznosi koje mi plaćamo. To je jedno neracionalno. Da, neracionalno ponašanje. A je li vas brine informacija, recimo, kakva će nam biti prognoza za leto, ako pričamo o struji? Dakle, ako ćemo imati vrelo leto, ako ćemo imati tri vrela talasa i ako imamo od srede 34 stepena temperaturu, mnogi kažu, ok, prošli smo zimu, ali sad krećemo da trošimo struju na hlađenje. Koliko je to uopšte u odnosu na zimu, kolika je ta potrošnja leti? Pa gotovo da je na vrlo, ne na istom nivou, znači nešto manje, ali je veoma značajna. I problem je što smo nekad koristili leta da nekako naše reke akumuliraju vodu kako bi bilo struje na zimu. Mi smo svedoci, znači, gde god da odemo, znači, da vidimo da su te akumulacije na vrlo niskom nivou, menja se i klima, potrebe za energijom jesu velike. Ono što je zaista činjenica je da neka polja na kojim imamo ugalj još uvek nisu spremna za eksploataciju, tako da... Šta znači nisu spremna? Pa nisu spremna, očigledno neko nije završio svoj domaći zadatak. Pa dobro, ali kako izgleda ta nespremnost? Pa izgleda nespremnost. Nespremnost izgleda tako što neko nije završio svoj posao, nije pripremio svoju dokumentaciju. A Boga mi ima i varijante da se i ta dokumentacija kad se primi, ukoliko je prime osobe koje su zainteresovane za neke alternativnije varijante, malo sporije ih odobravaju. Tako da tu postoji dosta onako jedne loše atmosfere u našem energetskom sektoru. Mi imamo realno gledano veliku podelu na, da tako kažemo, predvodnike brze i značajne tendencije da odemo na obnovljive izvore i imamo tradicionaliste koji bi voleli da sve ostane isto. Negde rešenje treba tražiti u samoj sredini, a kad smo kod kadrovske politike, i to sam hteo da se uključim, moramo da znamo da predsednik kadrovske komisije Vlade Republike Srbije je upravo Zoran Mihajlović i tu funkciju obavlja godinama, tako da neki deo odgovornosti mora da postoji kod nje. Ja razumijem da nije ona ta koja će lupiti šakom od sto i odlučiti ko će šta da rukovodi, ali negde po nekoj komandnoj odgovornosti, po svojoj savesti, je mogla da ukaže i ranije na neke probleme koji su postojili, jer zaista veliki deo javnog sektora je, ako ne, možda i dve trećine, možda i više, u VD stanju. Naš zakon propisuje da se VD stanje... Da traje godinu dana, da. Tako i možda eventualno šest meseci. Zašto je to tako? Pa to je očigledno nedostatak neke političke volje ili nedostatak političke snage da se pronađu profesionalci ili na kraju krajeva, ajde da budem potpuno iskren, možda postoji strah od pravljenja malih bogova, jer znate vi šta znači biti generalni direktor EPS-a, takvog sistema kroz koji prođe tolika količina novca, tolika količina nabavki i svega ostalog. Da, ali on na isti način obavlja tu funkciju iako je VD, iako nije VD, ali je samo razlika u načinu... Teže ga je kontrolisati ako je u sedlu potpuno i teže ga je smeniti, a VD onako još uvek mora da vežba, da se kandiduje, pa možda me primi. VD možete pomeriti kad hoćete, a ovaj ipak ima neka malo šira ovlašćenja i mandat koji je definisan. Dobro, naravno. I razlika je u načinu na koji dolaze na funkciju, je li tako? Jeste,
Jeste, pa pod uslovom da se napravi konkurs. Ali zaista, negde moramo da čini mi se napravimo neki društveni dogovor. Da probamo ta naša blaga. Zaista je fantastična stvar da Srbija ima u svom vlasništvu svoju elektroprivredu. Zamislite vi da ovdje imate taj, recimo, neki ČEZ koji je nekad kupio, na primjer, naš EPS. I da nam digne cenu na 200 evra. Šta bismo radili? Vaši gledalci se sećaju možda pre 10 godina. Bugarska vlada je pala upravo zbog ČEZ-a, zato što je ČEZ, kad je kupio bugarsku elektroprivredu, podigao cene na nivo neizdrživosti. A na nivo, u stvari, tržišnih. Mi ne razumemo šta znači danas tržišna cena. Ali onda imate situaciju da bugarski penzioneri nisu mogli sa iznosom svoje penzije da izmire samo račun za struju. I to je vodilo u katastrofu. Ono što jeste isto činjenica jeste da je Srbija izabrala onako jedan sistem u kojem je struja socijalna kategorija. Zašto ne štedimo, Radojka? Pa zato što je to, nema potrebe. Mislim, ono, 500.000 dinara će nam doći veći račun, pa šta nas briga. Dobro, nije baš tako, da biste štedili. Mora da postoji infrastruktura. Prvo mora u svim stanovima da bude ugrađeno to da možete. Ali ne izvodljivo. I jako je skupo. Dakle, u bilo kom soliteru njima vertikali ide kroz ceo stan. Znači, vi morate da presečete i umjesto jednog kalorimetra po domaćinstvu da napravite možda pet, ukoliko imaju pet vertikala. Pa jeste, ali ako tako razmišljate, nikad nećete onda to uraditi. To je neizvodljiva stvar. Ono što hoću da kažem, znači, kod nas je energija socijalna kategorija. Najjeftinija nam je struja. Godinama je svesno, znači, nuđena takva struja zbog našeg niskog standarda, što je zaista bilo opravdano. I, recimo, zanimljiva je stvar da smo mi pre 10 godina uvozili gas po jednoj ceni, a onda ga u svojoj državi prodavali po nižoj ceni od nabavne. Što je, morate da priznate, onako negde veliki problem. A i u našoj tranziciji smo imali situaciju da je Srbija gas kao uvoznik gasa i ušao u vlasništvo na desetina kompanija zato što su... Dobro, to je sad stvarno duga. Zato što su neki mangupi odbijali da plaćaju gas. Tako da tu je onako... Dobro, kad smo već kod gasa... Ali moramo da uvedemo red. Da probamo da verujemo u naše menadžere. Mi zaista imamo sposobne menadžere. Imamo primere i u Srbiji da se neka preduzeća mogu domaćinski voditi. Ono što je bitna stvar, znači... Ali sad ne znam kako da verujem. Pa evo, verovali smo u ovo prethodno rukovodstvo EPS-a, pa pogledajte šta su uradili. To je VD rukovodstvo i od njega se ne može očekivati spektakl. Realno, u VD stanju se ne očekuje da se napravi fantastičan rezultat. Jer kako neko da pravi planove ako je tu 6 meseci, na kraju krajeva pravi problem budućem menadžmentu ukoliko ima drugačiji koncept. Ajde, da banalno i gotovo naivno i teoretski pričamo. Ali hoću da vam kažem, znači, da ČEZ, ako mogu ČESI, zašto ne možemo mi? Ako može Deutsche Bahn, ako može... Znamo, tu pričamo godinama. Pa hajde, ali samo stvar znači da se napravi neki društveni konsenzus da zaista biramo dobre i kvalitetne ljude. Pa evo, napravili smo konsenzus. Ja ne mislim da niko nam nije predstavio da se biraju loši ljudi i da se biraju partijski kadrovi. Mislim da sama politika mora da se odluči za kvalitetnije ljude. Jer ajmo kad je srpska energetika u pitanju. Kompanija Schneider Electric je kupila kompaniju koja je nastala iz Elektrovojvodine. Tri profesora tehničkog fakulteta u Novom Sadu napravili su firmu u kojoj su rešavali probleme gubitaka na vodovima u Vojvodini. Tako dobro su završili posao da su ih prvo privatizovali Španci, a Španci, pošto su bila mala kompanija, ušli su, prodali su to Francuzima koji su jedna od najvećih kompanija na svetu. I u ovom trenutku u Schneider Elektriku u Novom Sadu radi 2000 inženjera koji rešavaju probleme gubitaka struje od Grenlanda, Brazila, Japana, da ne poverujete. Nemojte da mi kažete da nemamo kadrove. Znači, samo pokušati izvući te kadrove da pokušaju da rade za EPS. Da, samo još Schneider Electric da reši problem gubitaka u Srbiji. Pa to je to. To je to. Smešna je stvar da srpska pamet rešava probleme gubitaka na mrežama širom sveta, a mi u Srbiji imamo dvocifren, znači 17 ili 18 gubitaka. Mi ne želimo da nam to reši. U tome je problem. Pa neko treba da napravi projekat pa da zatraži da se reši problem gubitaka struje. Mi sa tim ne apliciramo kod njih i oni rade za ceo svet.
takođe veliki problem sa EPS-om i zašto se duboko nije ulazilo u rešavanje problema EPS-a. Zato što je EPS, zato što strukture u EPS-u su izuzetno snažne i oni znaju da država zavisi od njih. I oni su mnogo moćni kada je u pitanju pritisak na samu vlast. Ja znam slučaj... U kom smislu? Pa, jaki su jednostavno, imaju mnogo snažne kolektivne ugovore. Vi recimo imate situaciju da neko u EPS-u bude uhvaćen za delo korupcije. Dobro. Odnosno, ne klasične korupcije, nego zadržavanja, rešavanja uobičajenih problema po planu. Dobro. Jedina kazna koju može da dobije jeste da bude pomeren sa tog radnog mesta otprilike na 4 sata od svoje kuće, pa da mu se, eto, ukoliko već je napravio neki javašluk ili problem... Hoćete kažete ne može da bi otkaz? Ne može da bi otkaz, da. Njihovi kolektivni ugovori su fantastični, znači, mnogo, mnogo snažni. I na kraju krajeva, sve vlasti se izuzetno plaše snage njihovih sindikata i svega ostalog. Ne treba biti preterano pametan pa se ne setiti da i Koštunica kada je dolazio na vlast došao je u onom trenutku kad su radnici Kolubare rekli da. Pa dobro, svašta nešto smo zaboravili. Jesu ozbiljni problemi. Ali ajde da sad pređemo na priču o gasu, zato što imamo najavu da će predsjednik Vučić u sredu ili četvrtak razgovarati sa Putinom i sad mi kažemo ok, imamo jednu određenu i veći deo nabavke gasa ide po ceni od $270 za 1000 kubika. Jedan deo ide po toj tržišnoj ceni i sad se mi preračunavamo da ćemo mi tražiti u stvari od Rusa celokupnu nabavku gasa, da nećemo morati da dokupljujemo to kao ove sezone. I otprilike, šta vi mislite? Dakle, 270 nas ne košta ni danas ako napravimo računicu i sve saberemo. Koliko bi mogla da bude dogovorena cena gasa? Sada bismo to opet sveli na licitiranje. Zaista je sada ovaj ugovor se pravi u jednoj vrlo neizvesnoj atmosferi, u jednoj dosta kompleksnoj situaciji. Pre svega, cela situacija sa gasom je dobila politički okvir samom ovom situacijom sa Rusijom i Ukrajinom. To smo do sada već toliko puta ponovili. Dakle, nije ovo normalan pregovarački ciklus, naročito imajući u vidu i poziciju Srbije, koja je u ovom trenutku vrlo jasno pritisnuta od strane i Amerike i Evropske unije u toj nameri da se pridruži sankcijama prema Rusiji. I sad vi imate danas sastanak predsednika Vučića i Hila, a imate za 2 dana pregovore sa Putinom o ceni gasa. Mislim, šta se tu može očekivati? Hil će pritiskati sankcija. Pa dobro, Hil je i rekao da Srbija treba da ima pristup i američkom tečnom gasu. I dakle, niko ne priča o ceni tečnog gasa, ovog gasa koji stiže iz Rusije. Svi kažu samo treba da otvorite tržište. Cena nije tema. Ali ta priča o tečnom gasu, da vam kažem, ta priča o tečnom gasu, ako pogledate, unazad, eto sad smo se podsjećali raznih stvari, unazad 4-5 godina, tada su već držani prvi skupovi i naši parlamentarci su prisustvovali, bili su sa parlamentarcima u Americi i bila je priča o naftnom tečnom gasu, zato se i onaj Aleksandropolis u Grčkoj, terminal, da mi iz njega nabavljamo, jer tada je bio u fazi izgradnje, sad je on završen. Tako da ona uopšte nije, mi samo kod nas o tome nije govorilo. Ali ta namera Amerike da distribuira svoj tečni gas ovde, ona je odavno prisutna. Pogotovo kad se imaju u vidu ti planovi Amerike da ona od 2021. do 2025. namerava da značajan deo Evrope snabdeva svojim gasom i to su oni upisali u strateške cilje. Tako je, značajan deo Evrope i priča se o tome da li ima dovoljno tog tečnog gasa za sve. Oni tvrde da imaju. Oni tvrde da imaju, ali da to ne bude jedini izvor, nego da bude dopunski izvor. Ili im verujete kad tvrde da imaju? Pa verovatno znaju. Verovatno znaju. Ali samo da se zadržimo na ruskom gasu. E sad, ova cena vas interesuje? Interesuje me i cena, interesuje me s obzirom da je prošli put bio postignut dogovor i ugovor napravljen na 6 meseci. Na koliko se inače prave ti ugovori? Ugovori mogu da se pravi i na 6 meseci, na 6 godina, i na 10 godina, i na 15 godina. Kina je napravila na
15 godina, ne znam, Mađarska da li 10 ili 15 godina, što napravite ugovor na duži period, imate povoljniju cenu. Pa i povoljniju cenu, zato što ste, ipak tu ima sigurno neke, ja ne verujem da su te cene baš toliko cementirane, da ima sigurno tu nekih mogućnosti da ukoliko dođe do nečega, nešto može da se promeni, jer je u pitanju jako dugi period, pa je sigurno ima i nekih predviđenih alternativa. I šta mislite, na koju ćemo mi varijantu da idemo? Meni se čini da ćemo ovoga puta dobro proći, s obzirom na najave i s obzirom na interese, na našu nesreću, mislim, politički interesi kroje našu sudbinu, politički interesi drugih zemalja, i da je, ako se gleda, pošto u strukturi cene gasa učestvuje nafta jednim delom, i ako se gleda samo to učešće, komplikovana je ta formula za formiranje, ali da uzmemo samo naftu, ako je u dosadašnjoj ceni gasa nafta bila uključena sa cenom od $50 za barel, a sada je 100, dakle, samo po tom osnovu može se očekivati duplo veća cena gasa. I to bi bilo super ako bismo samo sa tim prošli, da negde umjesto 270 bude 540, 550 ili do 600, ajde kažemo i druge komponente, 600, 700, to su neki okviri koji bi za nas bili sada jako povoljni. Dobro, ali samo, ajde, dakle, jel znate koliko je prosečna u stvari cena gasa danas? Jer ako uzmemo tih 270... To ne gledajte, to ne gledajte. Zašto? Pa zato što su to trenutne cene na berzi, to vam je kao kad kupujete avion danas za danas. Jeste, ali vas pitam, ako mi imamo jedan deo nabavke po 270, a drugi deo nabavljamo po tržišnoj ceni, kad se uzme srednja vrednost, koliko je to? Prošla sedmica bila 1000 dolara i to je još negde umerena varijanta. I koliko mi 20% potreba za gasom namirujemo iz tih 1000? Iz tih berzi, jeste. Dobro, i ovih 270, koliko nas danas košta gas? To podelite, znači dođe 600-700. Pa zato vam kažem, mi ako potpišemo ugovor... Pa da, ali mi ako potpišemo ugovor na 540-600, mi smo prošli fantastično. Pa upravo sam to i rekla. Za nas bi bilo sjajno da se samo duplira ta cena. To bi bilo super. Pa čak i da ne bude samo duplirano, nego da bude nešto i preko toga, da se zaokruži, da kažemo... Dobro, i šta će u stvari Putin reći? Tražiti. Kako će izgledati taj razgovor? Šta vi mislite? Pa ne znam kako će da izgleda. Znači, mogu samo da imam neka očekivanja. Pa to, pretpostavke, naravno. Mislim da se slažem sa Radojkom da je jako težak trenutak za pregovore o energiji i, dakle, ukoliko bi se, recimo, desilo da se situacija u svetu za godinu dana normalizuje, da se cene vrate na nivo koje su bile pre ukrajinske krize, odnosno pre leta prošle godine, da bismo mogli da izgubimo sa tim nekim fiksiranim ugovorom od 500 ili 600 evra. Ono što je urađeno prvi put kada je nama za novu godinu isticao ovaj prethodni ugovor, on je produžen za 6 meseci po istoj ceni, sa tim, eto, malim rizikom da moramo da se snađemo na berzi. Negde za mene bio, kada gledam samo, znači, ekonomski, idealno da se produži još 6 meseci, pa da za novu godinu napravimo neke prave pregovore i onda idemo. Sad da produžimo još samo 6 meseci. To bi bilo najpovoljnije za nas u ovom trenutku. Najpovoljnije kada je cena u pitanju. Međutim, strateški, kada su količine i sigurno snabdevanje u narednim godinama, onda bi bilo dobro da se postigne neki ugovor. Ali gađati tu cenu koja bi zaista morala da bude dominantno povoljnija od bilo koga u Evropskoj uniji. Zašto? Zato što je Srbija jedina zemlja na ovom kontinentu koja nije uvela sankcije Rusiji i protivi se tome 3 meseca. I ja mislim da to negde treba da se valorizuje. I naši prijatelji i braća koji su 1992. godine nisu mnogo razmišljali kad su nama uvodili sankcije, kada je nama bilo jako teško, kad se nama cepalo srce, država i sve ostalo, nisu mnogo razmišljali. Bila je to druga Rusija, slažem se, ali isto tako očekujem da se takva neka stvar valorizuje. Dobro, jel bi valorizovanje bilo tih 540 dolara? Mislim, hoću da vam kažem šta je za vas... I to je previsoka cena. I to je previsoka cena. I to je previsoka cena. Na kraju krajeva sam Putin je rekao da ova cena nije normalna. Problem je bio zato što neko nije kupovao na vreme i skladištio taj gaz. I zato sad, kad je velika potražnja, cene skaču. Plus, znači, psihologija ratna je otakva kad je potražnja velika. Kad kaže američki ambasador za politiku da nije u srpskom interesu da bude toliko energetski zavisna od Rusije i da bi bio oprezan da je na našem
mestu treba da imamo pristup i američkom tečnom prirodnom gasu. I gospodin Hill, koji jako dobro poznaje Srbiju, jako dobro zna da Srbija veoma želi da napravi diverzifikaciju gasnu. Mi smo u punim radovima na gasovodu Niš-Dimitrovgrad kako bi nam taj Aleksandropoli, kad bude osposobljen, mogao da donese taj tečni gas. Da li će ga biti? U ovom trenutku ga nema. Da li će ga biti kada Evropa donese odluku da se odrekne 40% ukupne potrošnje ruskog gasa? Da li će ona moći da zadovolji sa tim gasom svoje potrebe bez bilo kakvog rasta, dakle trenutne? I hoće li u tom trenutku ostati nešto za malu Srbiju? E, to je veliko pitanje. Ali dobro, taj period prilagođavanja i prelaska cele Evrope da isključi, to je period od nekoliko godina. To je period koji je do 2023. 2024. pa vidimo da svi već pomeruju te rokove, jer je svima jasno. Ali, Radojka, mi smo pre 15 godina pričali o škriljcima, o tome, o svemu, dokle smo došli. 2014. godine je bila krimska kriza, kad je također Evropska unija rekla da se odrekne ruskog gasa. Znači, nisam siguran da alternativa postoji za ruski gas u ovom trenutku. Upravo to i kažem. To je sve za naredni period. Znači, ovo sada o čemu govorimo je potpuno druga situacija u odnosu na ono što će biti 2023. četvrte. Ni Evropa ne razmišlja da može ni ove, ni sledeće, ni one tamo godine da bude potpuno isključena od ruskog gasa. I ta ista Evropa, evo ako čitamo novine, kaže Rusija dnevno izvozi u Italiju 450.000 barela, što je 4 puta više nego u februaru, a najviše još od 2013. godine. Uglavnom, nafta stiže preko sicilijanskih luka, ali i preko Trsta. I šta? Čekaj, to znak. Čekajte, ako se... To je znak da oni sada povećavaju svoje rezerve. To oni sada pune skladišta, otvaraju i nova skladišta i gledaju da se obezbede što je moguće više, da im se slučajno ne desi da uđu u zimu. Sada su skladišta do 40% puna, evropska, nemačka, one pošto su najveći, a moraju da budu puna makar 80-90% do jeseni. I zato je sada povećan uvoz, jer u ovom periodu je jako važno obezbediti se. To je o čemu pričamo. I u stvari obezbeđuju se... Obezbeđuju sebe iz ruskih resursa. Pa normalno, kako će. Zato što sada ti vodovi funkcionišu. Dok ovi drugi, za ove druge je potrebno vreme, infrastruktura, instalacija, milion drugih stvari. Prelazak sam je jako komplikovan. Tehnologija je drugačija. Vrlo, vrlo je. I na sve to još je potreban novac uložiti u sve to. Samo me za kraj interesuje. U večernjim novostima pišete da energenata nema dovoljno na stovarištima u Srbiji, da je potražnja ove godine prevazišla sva očekivanja, da je ogrev upalio kućne budžete, da pelet košta od 37.000 do 42.000 po toni, da je cena duplirana, da roba više ne može da se kupi na rate, da je, kako ovde piše pod navodima, ludilo i u Nišu i u celoj Srbiji, dakle, da i prevoz i ugalj koštaju više. Dakle, je li ovo neopravdano poskupljenje, kako ocenjuju stručnjaci za večernje novosti? Mi smo u tom tekstu kontaktirali Srbije šume, koje bi trebalo da, jel, između ostalog, obezbede drvo za proizvodnju peleta. Oni tvrde da zaista ne postoji potreba za tolikim poskupljenjem. A poskupljenje se desilo i ove sezone. Dobro, čim se priča o energentima, čim se vidi da je gas tako skup, čim se vidi da je ugalj toliko skup, jednostavno onda se onda trgovci razmišljaju, pa dobro, ako je to skupo, onda će ovo moći da prelazi. Ako ja povećam cenu, to će mi biti super. Mi smo izašli iz onog zlatnog standarda, znači godinama je 50 evra bio kubik, odnosno metar drva, kako se to narodno kaže. Evo sad se već prodaje po 90. Evo sad su smislili mašnicu, pa ga stave u neki najlon, pa onda izgleda prihvatljivije. Poskupilo je sve i bojim se da su ovde neka, da je u pitanju ipak mešetarenje, da jednostavno su iskoristili ovu ratnu psihozu da se prilično obogate. Dobro, i ko sad tu treba da reaguje i ko tu može da reaguje? Pa ne znam koliko postoji zakonskih mogućnosti da se tako nešto uradi. Mislim da to nisu, da možda postoji opet varijanta kao što se uradilo sa energentima kada je nafta u pitanju, pa je zaštićena cena, možda država možda može da uvede, ali zaista nisam siguran da li kad je drvo i pelet u pitanju, da li mogu da ograničavaju
cenu. Pa sad još i tu država da ograniči. Pa mislim, besmisleno je, znači, ali bojim se da ako bi se ona i ograničila, da bi onda mogli da dođemo i do nestašica crnog tržišta i svega ostalog. Tako da je to onako jedan veliki problem. Ništa, to vam je tržište. Čega, što se najviše traži, to su... Tako je, ako vide da se ne prodaje, spustit će cene, tako da na nama je. A i psihologe, već u maju su ljudi krenuli da nabavljaju ogrev. U principu nabavlja se uvijek preko leta. Vidite bombardovanje sa svih televizija, normalno da ljudi gledaju. A inače, kako je iskustvo prethodnih godina, kad se... Pa isto, kreće se u maju, ali ne tako agresivno. Ne u maju, pa kreće tek od jula. Jul i avgust su meseci za ogrev. Tako je. Kad idemo na more, ljudi spremaju uge. Spremaju zimu. Neko se greje na morskom suncu, neko na... Dakle, evo, samo jedna rečenica. Da se danas završi rat u Ukrajini. Da. Kada bismo mogli da se vratimo ekonomski na situaciju od pre 90 dana, pred početak rata? Teško pitanje, pa to sigurno bi bilo potrebno bar godinu dana. Bar godinu. Slažem se. Ali mislim da bez obzira... Pa onda računamo koronu. I da rat stane danas, ništa neće biti isto. Dobro, to je tačno, ali... I ne verujem da će za godinu dana se stabilizuju. Znači, svet je pod haosom od korone, već lanci snabdevanja su poremećeni. Dobro, sad prilično su ubrzani mnogi tokovi. Nije to kao što je nekad bilo. Uvijek postoji neka akceleracija. Šta je sa Šangajem zaključeno? I dalje. Došlo je do poremećaja velikih u svetskoj ekonomiji. Da, ali to su i sami Kinezi videli, druga priča. Sad i oni otvaraju, su videli da su sami sebi naneli veliku štetu zatvaranjem Šangaja. Hvala vam mnogo na gostovanju, hvala što ste došli i što smo razgovarali na ovu temu, a pratit ćemo, dakle, sreda ili četvrtak, razgovor predsjednika Vučića i Putina o, između ostalog, i ceni gasa za nas.